Pozdrav svima, nastavljamo sa rešavanjem diferencijalnih jednačina u okviru ovog kursa i dalje rešavamo diferencijalne jednačine koje razdvajaju promenljivu. Dakle, šta ćemo ovde da uradimo? Za početak možemo ovo da prebacimo sa desne strane. Imaćemo da je x jednako y na kvadrat dy kroz dx. Mada možemo i da obrnemo situaciju, umesto x da nam bude sa leve strane, mogu da ga napišem da bude sa desne strane. I onda uzmemo, pomnožimo jednačinu sa dx i dobit ćemo jednačinu sa razdvojenim promenljivama, dakle y će biti sa leve strane, a x-ovi će biti sa desne strane. I onda integralimo levu i desnu stranu, imat ćemo da integral od y na kvadrat dy jednako integralu od x dx, integral od y na kvadrat dy, to je y na treći trećine. Dakle, ovde imamo onu opštu formulu za nalaženje integrala, recimo integral od x na neki stepen alfa dx je jednako x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1. Mi smo ovde umesto ove promenljive x imali zapravo y, a alfa nam je ovde bilo 2. To treba bude jednako integral od x dx, x je zapravo x na prvi, pa kad primenimo ovu formulu dobije se da je to x na kvadrat sa 2 i uzet ćemo neku konstantu, ajde nazvat ćemo je c1, onda želimo skinemo ovu trojku uz y, pa celu jednačinu množimo sa 3 i dobit ćemo da y na treći jednako 3 polovine x na kvadrat plus 3c1, a umesto ovog 3c1 možemo da uvedemo neku novu konstantu koju ćemo da nazivamo c. Dakle, dobijemo opšte rešenje y na treći jednako 3 polovina x na kvadrat plus c i tako smo rešili ovaj prvi zadatak. Ajmo sada da rešimo i drugi zadatak, dakle sad ćemo uzeti opet razdvajamo promenljivu, ovo x prebacujemo sa druge strane, imat ćemo da je y dy kroz dx jednako 2 minus x, pa opet celu jednačinu množimo sa dx, bukvalno da sve ove x-ove prebacimo sa desne strane, y i dostanu sa leve, imat ćemo da y dy jednako 2 minus x dx. Celu jednačinu integralimo, imat ćemo da integral od y dy jednako integralu od 2 minus x dx. Integral od y dy je y na kvadrat pola, to je jednako integral od 2 je zapravo 2x, integral od x je minus x na kvadrat sa 2 i uzet ćemo neku konstantu c1. Množimo celu jednačinu sa 2 da ovde kod ovog y na kvadrat ova dvojka nestane, dakle y na kvadrat će biti jednako ovu dvojku i ovu dvojku kad pomnožimo to je 4, dakle bit će 4x minus ovu dvojku i ovu dvojku možemo da skratimo, ostaće nam samo x na kvadrat i imat ćemo 2c1. Nama će c, zapravo ta nova promenljiva biti jednaka 2c1, pa ćemo imati da je opšte rešenje 4x minus x na kvadrat i plus c i time smo rešili ovaj zadatak. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje!